Nalazimo se u kliničko-bolničkom centru Zvezdara, gde o dijabetesu razgovaramo sa profesorkom Teodorom Beljić-Živković. Profesorka, kakva su vaše iskustva sa lečenjem dijabetesa kada je bolnica bila u COVID sistemu? Kada je bolnica bila u COVID sistemu, mi smo se bavili ljudima koji imaju šećernu bolest i COVID pneumoniju. To su uglavnom bili ljudi koji su imali loše kontrolisanu šećernu bolest, težu kliničku sliku. I što se tiče lečenja same šećerne bolesti, nismo imali nikakav problem da im kažemo treba da primate insulin ili druge lekove. Oni su slušali sve i izlazili iz bolnice sa jednim iskustvom da moraju da znaju da oboljenje drže pod kontrolom i da i merenja uvek budu jednocifrena. Usvojene su nove preporuke za lečenje dijabetesa koje smanjuju rizik od srčanih i nefroloških komplikacija. Možete da nam kažete nešto više o tom? Da, preporuke se menjaju u skladu sa rezultatima kliničkih studija. Znači, kad čovek dobije šećernu bolest i dođe bilo u dom zdravlja ili u KBC Zvezdaru, mi uvek postavimo pitanje da li ste imali infarkt miokarda ili šlog ili popuštenje srca ili bubrega. Vidimo da li je čovek debeo. I ako ima nešto od toga, uvek je naša preporuka da uzimaju lekove iz grupe SGLT2 inhibitora koji sprečavaju novi infarkt, novi šlog, popuštenje srca i uopšte troškove u zdravstvu. Ako dođe čovek koji me je tek otkrivena šećerna bolest ili nema nikakve komplikacije, opet ga pitamo da li ste bili nekada na ultrazvuku srca ili da li vam je rađen Doppler karotida ili drugi krvni sudova. I ako vidimo u tim nalazima da on ima uvećanu zadebljalu, u stvari levu komoru, ili da ima suženje na velikim krvnim sudovima, opet su tu ti novi lekovi iz grupe SGLT2 koji su preporučeni. Gde je Srbija kada je reč o lečenju dijabetesa i sprečavanju ovih pomenutih komplikacija? Mi smo svi na dobrom putu, u smislu da je odlično se radi na edukaciji lekara na primarnom i na sekundarnom nivou zdravstvene zaštite i svi znaju za nove lekove i za nove preporuke. Problem je samo u tome, u pristupu. Znači, lekovi nisu na listi RFZO-a i onda treba ubediti pacijenta da taj lek kupi i da je to dobro za njega, naročito ako taj pacijent nije imao infarkt ili šlog ili popuštanje srca ili popuštanje bubrega. Ako je imao te probleme, onda to nemamo nikakav problem. Međutim, ako vi imate jednog, što mi kažemo, zdravog dijabetičara koji je malo bucmas i koji misli ja ću za to nije šećerna bolest, ništa, onda tu imamo problem, a znamo da taj lek treba dati tom čoveku opet da bi za njegovo dobro, a i da bismo smanjili troškove u zdravstvu. Tako da moramo da uvedemo te lekove na listu. A koliko je primjena novih preporuka važna i šta nadležni mogu još da učine kako bi se sprečile teške zdravstvene komplikacije? Vidite, pored tih novih lekova koji se mogu primenjivati u samom početku šećerne bolesti ili kod ljudi koji su na insulinu i na drugim lekovima, znači oni se dodaju. Te lekove sad savjetuju kardiolozi. Recimo, čovek je imao infarkt miokarda, leži u bolnici ili popuštanje srca, dođe kardiolog, pita šta drugo imaš od oboljenja, on kaže imam šećer. Odmah pali se lampica, treba i to. Znači, pored tih novih lekova, potrebni su nam instrumenti sa kojima će lakše ljudi da prate koliki je nivo šećera u krvi, da oni budu dostupni. Znači, mnogo je bolje umesto da se čovjek ubode u prst, da prisloni ovo i da vidi koliki mu je šećer. I naravno, potrebno je naći načina kako da on, ako ne zna šta treba da uradi u određenoj situaciji, kako da mu doktor ili medicinska sestra budu dostupni. Eto, kako poboljšati tu komunikaciju između nekoga koji ima dijabetes i zdravstvenih radnika? Da. Prvo, tu su jako važne medicinske sestre. Znači, sestre koje rade u domovima zdravlja, mi smo imali ranije savjetovalište i one su se bavili samo šećernom bolestu i tim pacijentima, sad to nije tako. Znači, sestra mora da zna osnove o šećernoj bolesti, da pruži informacije pacijentima, da o njoj čita vrednosti i da ona koriguje terapiju. Drugo, potrebno je dostupnost dijetetičara. Potrebno je da čovek
recimo ja radim u tercijalnoj ustanovi i ja sam dobila prvi put nekog pacijenta koga sam prebacila na insulin. Njega sestra prati, ali ja hoću da budem u komunikaciji s njegovim primarnim doktorom, da i taj primarni doktor kroz tog pacijenta isto nešto nauči. To bi bilo moguće ako bi taj sistem Helient koji mi imamo imao i mogućnost da doktor u sledećoj kontroli, primarni doktor, pošalje rezultate. Znači, on je pripremio pacijenta, sva merenja, sva laboratorijska merenja. Nije potrebno da pacijent dolazi u ustanovi, ja to otvorim kao elektronsku konsultaciju, napišem svoje mišljenje i vrati se elektronski doktoru u domu zdravlja. Na taj način se doktori u domovima zdravlja više angažuju oko svojih pacijenata, a mi onda na tercijalnom nivou možemo da imamo slobodne ruke za nove pacijente i da njih držimo pod kontrolom. Znači, telemedicina je to nešto što nam je potrebno. Hvala vam. Čuli smo profesorku Teodoru Beljić-Živković. Lekovi postoje i oni su registrovani, ali šta to znači? To znači da vi jednostavno morate da ih kupite za određenu svotu novca. Dakle, nisu na listi prioritetnih lekova. Tako je, nisu na listi našeg fonda. I to je, ajde da kažemo, jedan ozbiljan udar na kućni budžet svakoga ko ima dijabetes. Ovde moramo da podvučemo samo da ljudi ne shvate pogrešno. To su lekovi koji se uglavnom primenjuju kod dijabetesa tipa 2, odnosno to je taj stadijum pred što će da pređu u taj tip 1, odnosno da se ne bi uvodilo insulin i injekcije, oni imaju priliku da pređu na tu oralnu terapiju koja ima višestruki značaj za njihov organizam i ono što ste sjajno malo pre primetili, oni upravo imaju zaštitnu ulogu za bubrege, za srce i jednostavno to je nešto na čemu treba svi zajedno kao društvo da radimo da se oni nađu na naravno na listi fonda i da jednostavno ljudi mogu da ih uzmu na recept jer će zaista da pospeši, siguran sam, i da smanji broj komplikacija koje se javljaju usled neregulisanog dijabetesa. Dakle, to je terapija koja poslednjih 6 godina stvarno se primenjuje, ima sjajne rezultate u širom Evrope i dokazana je. Tako da i kod nas je ona prisutna poslednje 2-3 godine. Samo što jednostavno imamo ipak tu barijeru koja, kada ste osoba koja ima dijabetes, nije to samo jedan lek. Vi morate da vodite računa o mnogo čemu, pa čak kada govorimo o dijabetesu ne možemo da ne spomenemo i ishranu. Tako da to sve košta. I na kraju meseca to nije onda samo da se izdvoji novac za taj jedan lek.